Dobroveče i dobrodošli. Orkestar Andrije Kute Jovanovića vam je poželao muzičko dobroveče, a ja u svoje ime i Vesna će sada u svoje ime vam poželiti lepo veče ovaj utorak. Tako je, dobroveče. Večeras je veče prijatelja. Njih troje se jako vole, druže i upravo su njih troje izrazili želju da baš budu jedno sa drugim. I dugo je trebalo da sačekamo da mogu da budu sve troje slobodni. Tako je, puno rade i vidjet ćete o kome se radi kada se završe naše reklame. Evo nas, poštovani gledalci, ponovo u studiju i kao što je Vesna na početku rekla, zaista večeras veče prijatelja. Na moje i njeno veliko zadovoljstvo, odnosno na njeno i moje veliko zadovoljstvo, uspeli smo nekako da uklopimo njihove termine i da baš ovog utorka njih troje se nađu ovde za vas i za nas i za sve one koji volite i cenite ono šta oni rade i način na koji oni pevaju i izvode muziku. Hoćemo, Vesna, da krenemo sa predstavljanjem. Hoćemo da... Kako god, koji god epitet da upotrebimo, pogrešit ćemo, jer ne postoje te reči dovoljne, komplimentarne, koje bi mogli da im uputimo kada je reč o njihovom pevanju, kada je reč o tome kakvi su ljudi, kada je reč o tome koliko ih volite i kada je reč o tome koliko se njih troje vole između sebe. Sjajna Jelena Gerbec, sjajna Aleksandra Bursać, fenomenalni Ljuba Perućica sa nama večeras. Dobroveče, drugari, dobrodošli. Konačno smo vas našli u ovoj emisiji. Ja moram da se izvinem unapred, pošto sam dobio poziv zadnje jedno 3-4 puta i 3-4 puta nisam mogao da dođem i onda sam rekao prvi sledeći put makar gorelo, ne znam gde da sam sa avionom. Pa znaš šta, nisi daleko, Napolju ne gori, ali bilo bi bolje da gori. Bolje bi bilo da gori. U ovoj emisiji svako od njih bio ponaosob. Ljube je, ne znam, bio sa Dinčom. Aleksandra je bila, čini mi se, sa Milicom Jokić. Jelena je bila kada je bilo kafansko veče i sa... Sa Ćemom. Sa Ćemom, tako je ta ekipa. Dakle, oni su već bili u našoj emisiji. Ali vi znate da mi u ovoj emisiju volimo da posvetimo njima, da oni budu muzički urednici ove emisije i da pevaju pesme koje lično vole, da slušaju ili da jedni drugima ispunjavaju želje. E sad, njih troje su privatno jako bliski, oni će pričati o tome kako i na koji način i mi smo poželjeli da baš njih troje budu zajedno. Bilo je teško uklopiti sve njihove nastupe, termine, privatne obaveze i konačno dođe taj dan. Tako je. E pa, pošto imamo sad ovu ekskluzivu, Ljubo, je li ima nešto ovim svojim devojkama koje su pored tebe, tvojim drugaricama, sapatnicima, saborkinjama, kako god da ih nazovemo. Je li ima nešto što želiš da kažeš, a nisi imao priliku do sada da kažeš o njima, dvema? Pa ja njima sve što imam da kažem, ja im kažem uvek, ali evo, mogu da im kažem, jedno i drugo mnogo vas volim, to pre svega. Ne samo zato što pevaju kako pevaju, nego zato što su na prvom mestu mnogo dobre drugarice. I mnogo ih privatno volim, i moja supruga i ja. I iako se svaki put dogovaramo, ej, ajde, da idemo na tu kafu, i uvijek se vidimo tako na nekim snimanjima ili kad su neke proslave i ne stižemo da se vidimo toliko često, toliko volim kad se okupimo, evo, makar i ovakvu emisiji i bilo gde, i toliko mi je puno srce i mnogo ih volim. Pa dobro, znaš šta, sad jedino neko prvo možda privatno to okupljanje lepo bi moglo da bude... Kod recimo Aleksandra Bursać. Da. E, pa to kažem, da ona napravi to privatno, lepo, veliko okupljanje gde će biti njeni prijatelji. A da to ne bude promocija nove pesme koju uveliko slušamo, nego da bude neko privatni neki povod. Tako ona odluči šta će to biti. Da, privatni neki razlog i privatni povod gde će ona reći da. Da. E sad, večeras zajedno sa Kutom i sa ovim sjajnim momcima vi jedni drugima pevate pesme. Ljuba, ne znam, peva Aleksandra tebi, ti Aleksandra ljubi Jeleni, Jelena ljubi. I napravili ste nekakav miks, vi ste muzički urednici večerašnje emisije. Pa hajmo da krenemo u taj jedan prvi splet Kuta, da otvorimo to muzičko veče, a kad otpevate to što otpevate, onda ćete da sednete i da nam ispričate zašto ste izabrali te pesme, ko te pesme voli, kad ih slušate, da li plačete uz pesme i da li vas nerviraju voditelji u emisijama kada gledate neke muzičke emisije, kada oni puno pričaju, a zapravo želite muziku. Da te nervira, Jelena.
Pa ja slabo gledam televizor, prosti, kažem... Osim ove emisije. Pa osim vaše emisije, da, i malo crtaće, to sa decom što stignem i to je to. Dobro, snašlo se, odlično. Pa ništa, ajmo da zapevamo, pa ćemo onda, mislim, oni da zapevaju i ti ja da uživamo. Kuto, izvoli, ti raspali, a oni će jedan po jedan da uzimaju mikrofon, kako ste se već dogovorili, mi se u to ne mešamo. Sve dame, specijalno. Otkad te nema, ko beskućnik luta, po ulici skuplja opalo granje, da zagrejem dušu, ko je praza, a nade ja imam, sve manje i manje. Odkad te nema, ko beskućni kuta, po ulici skuplja opalo granje, da zagrejem dušu, kojim je praza, a nade ja imam, sve manje i manje. I puna laže, da ima ga više od suza mojih, jer niko ne zna, pa nisam Dunav, koliko sam želja u sana tvojih. I Dunav laže, ako ti kaže, da ima ga više od suza mojih, jer niko ne zna, pa nisam Dunav, koliko sam želja u sana tvoji.
zašto te nema? Zidovi beli plaču za tobom, jer tvoje reči ne čuju više, al najviše plaču, jer rekla si zbogom. I te u noći, zašto te nema? Zidovi beli plaču za tobom, jer tvoje reči ne čuju više, a najviše plaču, jer rekla si zbogom. I Dunav laže ako ti kaže da ima ga više, suze mojih, jer niko ne zna, pa ni sam Dunav, koliko sam želja u sana tvojih. I Dunav laže ako ti kaže da ima ga više od suza mojih, jer niko ne zna, pa ni sam Dunav, koliko sam želja u sana tvojih. Fenomenalno kad imaš super pevače, ali mene zanima, samo Ljubo ti kažem, ovo je meni omiljena pesma Džejeva. Da znaš, kao da si je pevao baš meni večeras. Toliko mi je pa bilo jesam. Divno. Ja sam pevao vama večeras. Yes. Tim damama. A ovaj, jeste, to je jedna od najlepših Džejevih pesama, mada ja mnogo njegovih pesama volim. Ja isto obožavam, ali ovo mi je baš omiljena njegova. Pa baš mi je drago. E da, a zašto si ovu pesmu izabrao? Pa pre svega, evo, baš smo pričali... Pred svaku emisiju, kad trebamo da smislimo šta ćemo da pevamo u emisiji, uvek, pošto smo stvarno puno puta pevali svašta nešto, uvek tražimo nešto novo, nešto što nismo dugo. I ovo je definitivno pesma, ja inače Džejeve pesme volim da pevam, i ovo je jedna od pesama koju ja nisam dugo pevao i koju nisam dugo čuo i koju sam prosto ja poželeo da, ovaj, eto, otpevam i da ja prvi uživam, onda i svi ostali. A vas dve? Tako sam nekako došao na ideju.
Isto kao i Ljubo. Iskreno, nisam je nikad pevala, jako volim prirodno tu pesmu i poželjala sam večera sve to za nas da pevala. Jeste, lepa je pesma i potpuno si onako drugačije opevala. Da, upravo onako možda kako i svako od vas treba kada peva bilo čiju pesmu da da sopstveni pečat. A ti, Jelena? Pa jeste, ja ima dosta sličnih emisija gde se peva uživo i svi traže nešto novo i apsolutno stojnu pesmu, mislim da ovo nisam pevala nikada i vraća me u neki period onako lep. Pa prvo što sam rekao, Aleksandri, još to je dobra pesma. Da, mislim da se nije pevala. Nije se pevala dugo. Ja nisam, ne mogu da se setim da sam još čak čula i o našoj emisiji. Da, ali da, nije skoro, da, ali vas troje toliko dobro pevate, mislim, mi smo 1000 godina drugari i 1000 godina vas slušamo kako pevate, ali ja nikad ne mogu da se naviknem kad uzmete mikrofon i uvek mi se trgne telo kad počnete da pevate. Ali to je bez sve šala, pošto sad ja vama ne laskam, nego jeste tako. I uvek se nas sve pogledamo, jer taj pogled znači Bože, Bože, kako bi ljudi pevali. Nije se ništa promenilo, hoću reći, na gore od onog trenutka kada ste profesionalno počeli, izašli iz takmičenja i počeli profesionalno da se bavite ovim. Da, što je naravno ne redkost, nego super redkost. Ljudi nekako iskvare pevanje vremenom. Da, e, to sam htjela. A vi ste negde ostali potpuno čisti, čak ste i mnogo, mnogo napredovali u odnosu na samo pevanje, na samo takmičenje. Čini mi se da je negde došlo do te neke sigurnosti koju imate i koja je mogla da se potvrdi kod publike na terenu uživo, što je najvažnije. Kaže da Bursać i upravo je zrelost. Zrelost, da. Pevačko sa zrevanje, da. Zrevanje, da, nekako dosta smo i radili. Ali imate i mnogo nastupa. Vi niste, recimo, ona grupa pevača i vaših kolega koji pune naslovnice na najrazličitije moguće načine. Vi punite sva ona mesta gde se vi pojavljujete i vas non stop traže i vaši su gotovo svi dani rasprodati. Ja imam špijune među grand menadžerima. Znam prve ruke. Kad im pogledam onaj raspored, samo vidiš ponekad crveno, a kad je crveno, to znači da su oni sami tražili slobodan dan i više ne mogu da izdržaju. Da, to je puno obaveza. Ali da, definitivno, na primjer, evo ja po svom primjeru znam da kad sad slušam takmičenje, to je pevanje u takmičenju, sve to, da kažem, okej za takmičenje, za taj moment, za godine. Tad sam imao 23, 24. Da, godine su možda... Znači, to je onako, sad kad iz ove perspektive slušam, meni je to katastrofa. Dobro, to je i prvi put susreti sa kamerama, sa mikrofonom, znaš. I trema, ja sam tremar bio. Da, ali su bili ljudi koji su znali da to prepoznaju. Da to prepoznaju i da znaju da vi imate kapacitet da budete ovo što ste danas. Tad sam imao 23, sad imam 33, 10 godina razlike. Znači, sazrevam ja kao jedinka za sebe, u ostalom... Jako je bitno šta mi prenosimo kroz to pevanje, to je ta emocija i prosto ova pesma Dunav, ona traži da se ta neka emocija prenese na nekog kod ko to sluša. Da si negdje osjetio, da. Treba, mislim, čovjek mora da malo sazri, da dođe neke godine, da to može da iznese. Što kaže, da propati. I da propati i da pesme drugačije doživljavaš. Kad neko kaže, jo, ja se ništa nisam promenio, ne znam, sad imam 50 godina od 18. Onda si ti, dečko, u debelom problemu. Ti si onda vrlo nazadovao. Zbiljan kreten, ne možeš da od 18. do 50. da ti bude sve isto. Da, imam isto mišljenje o ovome i onome. Ni pristup životu ni isti, niti odnos prema životu, prema ljudima, prema samom sebi ni isti. A kamoli, kad imaš 18 godina i sve... A kad se osvrnete na negde, eto, završilo se takmičenje i to je sve prošlo, je li vam idu karijere kako želite? Pa meni lično da. Da. Tiha voda, bre, groni, eko ko sam tiha, ali ide to kako... Ti si sve samo ne tiha. Pa mislim... Bre, jesi, ali tiha nisi. Što se tiče karijere, mislim da nisam sad, ne znam, kakva mega zvezda, ali meni je ovo... Savršeno. Stvarno ništa ne bi menjala. Tebi, Jelena? Apsolutno, da. Ja baš sećam se sa početka kad su me pitali šta bi žela za 10 godina, gde da budeš, kako. Ja kažem, meni je bitno da sam tu, da radim, da me ljudi traže, ono, zlatna sredina i mislim da i jeste tako. Dobro, tebi je malo sada dodatno teže i lepše, jer imaš, ostvarila se ulozi majke, imaš dve devojčice, rekli smo 2 i 6 godina, ali tako? I to je sad taj period kad nije mnogo ni lako, ali opet s druge strane, ono što smo pričale pre nego što se kamere uključile, čini mi se da ti možda, ljudi kažu, jao, pa vi pevači imate puno nastupa, to jeste vikendom, ali od ponedljika do petka ti opet možeš da se posvetiš svoje deci. To sam ja više puta rekla, žena koja radi normalan posao, da kažem, uslovno rečeno,
rečeno, od 9 do 5, dok dođe špic kroz grad, dok dođe kući 6, mislim, dete već realno je vreme za spavanje. Da, da. Tako da, nažalost, ali dobro je, desi se ono kada krenu emisije, sezona i to malo više posla, ali opet mislim da provodim dovoljno vremena. Pa dobro, i hirurg uđe u salu u 9, pa izađe u 12 sati, pa jeste, znam, nikom nije lako, ali... Važno je na koji način se provodi vreme, a ta sad kvantitet i nije toliko važno. E sad mene zanima, pošto ste rekli na početku emisije i već smo i naglasili da se jako volite svo troje, kako izgledaju vaša privatna druženja i ta slavlja na kojima... Koja nedostaju. I na kojima kada se vidite, u smislu kada jedan drugom pevate, kada ili naručujete, ili ono, pustiš ga da peva šta god hoće jer si u njegovoj ulozi, znaš kako je kad tebi naručuju ili ne, prosto pustiš, tražiš pesmu. Ja tražim. Ljubivo tražim i on zna da ja volim Sašu Matića i šta god mi otpeva, a da nije ono standardno, on tačno zna da me ubode onako u srce. Da izvuče onaj B4, B6, ili tako, da. Poslednji put sam ja tebe maltretirala, Boga. Ba dobro, kao ti si njoj nešto poručivala. S čim si je maltretirala? Pa mislim, malo se ušla u čašicu i tako da. To je potpuno regularno. Ona se bolje seća. Ona se bolje seća. Ti se ne znači. Dobro, naše družine su malo, da kažem, sad nemojte deca ovo da slušate, alkoholisane. Ne, možda su ne, ovo je mi dušno. Žene, sisi, nama malo treba. Pa evo, Dragana i ja, kad sedemo, mi popijemo vino, pevamo, ne znam da pevamo, pa pevamo. Jednostavno, mora neka čaša. Mi se deremo, mi se deremo, mi ne pevamo, mi se deremo, vi bar pevate, vama je bar lakše. A zamisli kako je nama. Ja sam recimo ne pušač, a Dragana je pušač. I onda ja moram i da pušim kada... Kada bude neka čaša vina više, ja obavezno, ona kaže, pa ne pušim. To je to uopšte bitno, žena? Puši! Puši! Eto, tako da te razumemo. Tako da te potpuno razumemo. A i ono što želim da istaknem i drago mi je što si uopšte ovako krenula, zato što ne znam mnogo ljudi koliko si ti u stvari privatno duhovita. Preduhovita. Preduhovita. Koliko si ti zabavna. Nikada, verujte mi, ja se toliko nešto budem uštovljena na televiziji. Evo, bez obzira što vas ne znam toliko dugo i na Grandu sam i ovde mi je kuća druga, nekako je to jače od mene. Kad vidiš crvenu lampicu? Ne, zato što ja sam mnogo neposredna i mnogo, baš mnogo se opustim. Onda plašim se kako će vidjeti da shvate i da mi se nešto ne omakne možda malo i da... Znaš što, zbog toga šta će narod reći, ko zna koliko je i čega sve u životu, u svetu, dobrog i pametnog prošlo i promaklo, prema tome nemoj da misliš, jer nema šta će da kaže. Znaš šta će reći? Ali nama se ona jako dopada. Ti se nama jako dopadaš, tako da će se sigurno i svima dopasti. E pa to sam htela da kažem, zato što dopašće se svima, jer mislim, samo inteligentan čovek može da bude duhovit čovek i da tako brzo reaguje. Samo onaj koji ima visoki IQ, prema tome opušteno. Ajde, opusti se. Bez crvene. Evo, sad ćemo zamolimo reši. Opustilo se. Opustilo se, da. Dobro, jel možda sad trenutak da opet malo zapevamo te neke pesme koje ste izabrali? Pa ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Jako volim da pričam s vama, nego mi je žao koliko emisija traje da oni malo pričamo, pa malo više pevamo. Malo pričam, ali hoću i da ih pitam svašta nešto. Pa da ti kažem, onaj ko hoće da ih sluša, ima tamo menadžeri, pa nek se pozovu. Reći će nam oni posle gde sve pevaju, pa ćemo ići. Pa nek se pozovu i molim lepo. Evo, Kuta je spreman, Kuta, ti možeš, vidjet ćemo ko je prvi kad ti kreneš, da. A mi smo spremni kao zapete puške. Tako je. Može. Proživeli, zar si to zaboravio, šta smo sve prebrodili, a ti ti me ostavio. Sad ti više ne trebam, sad su prošle tvoje muke, sad me više ne voliš, sad ti ide sve od ruke.
prošle tvoje muke, sad me više ne boliš, sad ti ide sve od ruke. Tebe do mene, al ne mogu da me promene. Još sam onaj isti čovek, što te isto voli dovek i što samo za te tvoje usne zna. Još sam onaj isti čovek, što te isto voli dovek i što samo za te tvoje usne zna. Nije ljubav fotografija, pa godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa, godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi. Bilo sve, ko mozaik slažem godine. Još kad lipa zamiriše, u mom srcu čežnja piše tvoje ime što me bolom opija. Još kad lipa zamiriše, u mom srcu čežnja piše tvoje ime što me bolom opija. Nije ljubav fotografija, godine joj ništa ne mogu, još sam veran tebi i Bogu. Nije ljubav fotografija, da izgledi da se pocepa, godine joj ništa ne mogu, još sam kad te dodirne, nikad ti čujem glas.
savršeno. Vidiš ovo što aplaudiramo i što ćutimo, ti sve govori. Čini mi se da sam se zaljubila, je ozbiljan hit. Često je pevaju ovde kod nas u emisiji tvoje koleginice, da znaš. Baš mi je drago, hvala. Jednom ću da izlistam naš YouTube kanal, pa ću ti poslati da vidiš ko je sve pevao. Hvala. Da, pričali smo malo pre o zauzetosti, o tome koliko ne možete privatno da se viđate, pa sada da pomenemo... Ja rekao ljubavna zauzeta, sve sam krenula da se zagleda. Da, da, da. Kakva zauzeta? Šta je to, nisi čula? Ko je zauzeta? Samo ljuba je trenutno. Zauzet njih dve su slobodne kao ptičice i... Ali potrudit ćemo... Slobodna kao ptičice, izvinjavam se. Samo ste ti ljuba zauzeti. Ja sam mislala samo na gosti, izvinjavam se. Poštovani gledalci, ljuba i ja smo zauzeti emotivno, a njih tri lepotice su potpuno slobodne. Projevi telefona, da. Možete kontaktirati Ljubu i mene, da. Ljubu i mene, da. Glupo je da kažemo gde snimamo pa da nas čekaju. Ne, zapratite nas na Instagramu. Prije ne možete izvršiti. Tako je, apsolutno. Malo je bolestno da nas čekaju tu ispred studija. Da, pa nije sad u redu. Nije to u redu. Ali putem Instagrama mene i Ljubu mogu da kontaktiraju pa ćemo mi napraviti selekciju. Mi ćemo da primamo prijave pa ćemo mi da vršimo selekciju. Zato što vi znate da izaberete, vi ste pametni. Ali onda nam pomozite. A i vas poznajemo, da. E, da, hvala. Elen, krenula sam o zauzetosti, pa smo otišli naravno u drugom smeru, ali uopšte nije važno. Sada nekako dolaze ti meseci kada se najviše radi, ali stvarno najviše. Evo, april, maj, juni, juli, to gori. Sada idu privatna slavlja, ima ih dosta popet u septembru. Sada sve ima i onda kreće naravno more i sve. Vi ne odmarate sad u ovom periodu. Oni su sad došli svi sa odmora. Dobro, to znam. Ja moram da ispričam jednu kratku anegdotu. Kada smo moja Kaća, supruga i ja se upoznali i počeli tako vezu i sve to. I sad ona još uvijek nije znala kako sve to funkcioniše, znala otprilike. I sad ja njoj kažem, pa najviše se radi april, pa maj je katastrofa, pa jun, jul, avgust, septembar je katastrofa. Znači sve to kad su... I sad to je sve tako počelo. I prošla je prva godina. Prošlo je još malo i ona kaže, pa ti reče da radiš mnogo od aprila, maja pa do septembra. Ja ne vidim da si ti stao i posle septembra. Kaže, pa dobro, pa sad ja gledam, počeli su klubovi zimi, zatvorili su se splavovi, počeli su klubovi, pa smo počeli klubove, pa onda putovanja klubove preko, pa kažem, čuči stvarno. I ona je ispala u stvari... Da, mi radimo cele godine. Nije to samo od maja do septembra najviše. A gde snimanje, gde su sve? U stvari se cele godine je konstantno to, samo što se menja vrsta. Možda ima više privatnih veselja od aprila, maja pa do septembra. A jel februar mesec koristite da pobegnete u neke toplije krajeve? Februar je možda najbolji mesec za nas. Zato što prođe, u januaru su sva ona, znači od nove godine, Božiće, Srpska, slave. I pošteno ljudi se potroše, januar, mesec dok prođe, nikada kraja. I onda u februaru... A vi puni ko brodovi, možete da birate ovako destinaciju. Pametno su birali zanimanje, pametno. A onda u februaru svi već sede kući, pa nećemo ovaj vikend, ajde sledeći ćemo, pa izađu jednom umjesto dva put nedeljno ili ne jednom. I tako je, onda mi u februaru imamo ovo da kažem najmanje posla. I onda ceo februar ostavimo da negde putujemo. Ti si bio na Tajlandu samo? Ove godine sam bio na Tajlandu. I odeš na Tajland i sretneš pola Granda. To je u stvari bio dogovor. Da, išli smo zajedno. Mislila sam da ste se slučajno sreli. Napravili smo ekipu neku malu koja i prošle godine smo išli u Dominikanu, ove godine na Tajland, sledeće godine vidjet ćemo da li ćemo ponovo Tajland ili šta ćemo, ali... Je bilo dobro? Bilo je strašno. Ali ste se vratili prehlađeni... Nismo, vratili smo se super, ali smo se prehladili posle toga. Vratno zbog promjene vremena. Promjena, da, klima. Da, klima je vremena. Prilično si tada onako... Baš je bio prehlađen i svi smo videli to na Instagramu i navijali da što preozdravi. Pa i ona satnica dok se promeni. Pa dobro, sve, da. Meni je trebalo, Boga mi, i nisam verovao, ja obično se brzo prilagodim. Trebalo mi je nekih dve nedelje da vratim. Dobro, ušao si u hladno vreme, iz onog toplog ste ušli u hladno, baš je bio taj talas. Pa ne, meni je, Boga mi, februar bio isto onako dosta, sam radila i u februaru, da.
Ja sam pisala mali odmor 10 dana u junu, tako da ću sa decom negde na more, jednom godišnje sa njima i to je onako... Dobro, ali klincima u stvari najviše i paše to ili jun ili septembar, pretpostavljam zbog velikih vrućina i gužvi. Pa, ja ni ne mogu drugačije zbog posla i to mi je onako ok, bitno da mi budemo zajedno, da ih vodim. Sofija obožava more, priča cele godine o Turskoj prošle godine što smo bili. E pa onda moraš i u septembru da nađeš neke 10 dana. Moraću onda češće. Ja posle počinje škola, više neće moći. Nećeš moći da više to da iskoristiš, tako da onda moraš da nađeš neku varijantu ovaj juni, ono kraj avgusta, taman, ako već toliko voli. Možemo mi da je menjamo. Bule, ti si bila na Maldivima. Jesam u decembru. Ja sam u sred decembru otišala. I Boja je ostala još od Maldiva. Pa od država mi. Da, do 5 meseci. Ali za menom ljubi što nas ne vodi na Tajland. Sljedeće godine ja i Jeca, gde smo mi? Da, ne, on je napravio ekipu, vamo, volim vas, znaš. Volim vas, nema Tajland, ko znaš. Pa ja idem u Tursku. Prošle godine je bila manja ekipa, pa ove godine je malo veća, nama su stvari svake godine. Dakle, sljedeće godine idu i Bursać i Gerard. Sljedeće godine, vas dve sa nama obavezno. Ali stvarno, probrano je društvo, super energija i onda ovaj... Pa to je najvažnije. Najvažnije je s kim letaš. Nama to je važno. Na letovanju dolazi do razvoda, do raskida kumstva, do prijateljstva, jer ljudi provode puno vremena zajedno. Sve misliš da je super lako, a onda 24 sata s nekim, 10, 15, 20 dana? Da. Pa ja mislim da je u koroni najveći procenat razvoda. Jeste, pa da. Što su odjednom svi počeli non-stop su... Da, pitaću vas što za korona. Bilo je puno dece, mislim, puno dece koje je trebalo da se rodi, da, koje su tada nastala i puno razvoda. Pričat ćemo o koroni, ali hoću da pitam Bursać, kad je on rekao, ja pravim svoju ekipu, ti si nekako od ljudi sa kojima sarađuješ poslovno napravila, vi ste umeđu vremenu, pošto godinama sarađujete, konkretno pričam o Anđeli Bošnjaković-Šminkirki, o Stevanu Radivojeviću koji je tvoj frizer, vi ste umeđu vremenu postali i prijatelji. I vi sada i letujete i zimujete zajedno. Da, ja sa Stevanom, znači mogu da odem bilo gde. I bili smo već jednom na Maldivima. Jako ti je zabavno, da. Jako je zabavno. I on kaže da sam jedna baba, pošto ja uglavnom hoću da legnem ranije, kupam se ceo dan. To meni i Vesna kaže. Isto mi to i Vesna kaže kad idemo na odmor. Idemo svo četvoro. Idemo, da. Onda da Steva, da vas da spavate, da Steva ja da ludujem. Može i tako, da. Isto to da. Pa to, ja stvarno... Mi na moru isto kad tako idemo i ona zna tako, ja već u pola jedan popodne tako krenem da zavuckam i onda zna da se ja povlačim malo da odmorim popodne i onda da dođem sveža na drugo sunčanje. Ja za to vreme pričam sa drugim ljudima na plaži, čitam knjigu, nešto radim tako smisleno. Onda samo da vam kažem, u februaru, ako budete išli na Tajland, to nije taj odmor. Dobro, ne. Tajland je potpuno aktivan odmor i tu se non stop ide na drugu plažu. To se non stop... Ajmo sad vamo, ajmo sad. To je okej. To je takav odmor. Ali zato mi u augustu idemo na taj baba-deda odmor. Kad ležimo ceo dan i kad pljuckamo nešto. Pa do sad smo išli svake godine u Egipat. Sad me malo dosadilo. Pa ćemo sad, ne znam. Da, dobro. Vratno ćemo možda ove godine u Grčku. Nešto smo se mnogo želi paradajz turizma. Ne znam zašto. Grčka, Italija, to može da bude pasivan. Da. Samo da vidimo, da se uklopimo. Ona će prvo s decom, pa ćemo, vidjet ćemo. Možda odemo zajedno svi i deca. Pa bravo. Dođe smo do momenta do kada mi slušamo Bule pesmu koju si izbacila 3. aprila, 4. aprila. 4. aprila. 4. aprila, tako je. Izašla pesma 4. aprila i već se sluša. Sluša se, vidjet ćemo sad, tek je početak, ali ja sam prezadovoljna. Stvarno snimila sam nešto što sam želela. Dobro, ali evo prošlo je nedelju dana i već su super reakcije. Jesu, da. Moram se zahvalim Tanjolino. To je devojka koja se isto bavi pevanjem, bila u Zvezdama Granda. Ona me zvala i rekla je, Buki, ja imam pesmu za tebe. Poslala mi 4-5, ali definitivno Klela je meni odmah legla i zato sam i snimila. Ali Bursać, ti imamo i spot, pa u tom spotu ti, pa te promene, pa ta garderoba, pa ti stilisti, pa je li to bio demode sada u ovom ili ne? Bila je Rabrenovićka. A, Ivana Rabrenović, bravo. Ivana Rabrenović, Stevan i Vukadino. Pozdravljam Ivanu i prevolim je. Da, oni su fantastični, toliko su se dali. I Bojan i Stevan, da, jeste. Da, toliko su se dali i moram da pozdravim momke koji su radili, Mikos Mikeli, Ljuba Stojanović i Stojanović njegov brat, sad zaboravila, mlađa. Da, dobro. Ništa, hoćemo onda da slušamo. Može. Ajmo. Slušajte Aleksandru Bursać i Klela. Klela, Klela.
ti nisi stao, sad možda žališ što si sa mnom obuzet. Na greh sam s tobom pala, svesno ti sebe dala, sad boli to što ti si moj zauzet. Znala sam sve, čutala, dodire njene gutala, svaka mi noć boli ko smrt, ne shvataš što i još si ljud. Pronaći i koliko se pronašlo u ovoj pesmi. Kako je, da. Što ste rekli kad ste čuli pesmu? Pa vidiš da je peva sve vreme. Dobro, to znam. Da je vreme drugarica. Ja znam od prvog dana. Ona mi je poslala još demo snimak i moram da kažem da je Sofija, moja starija ćerka, naučila pesmu posle prvog slušanja. Jeste, njoj sam slala neverovatno. A ti, Ljubo? Meni je ta pesma na playlisti od 5. aprila stoji mi u kolima kako uđem, tako pesma krene. Ej, jao, kako su drugari, ovo je divno. Ovo je divno. Slušam je svaki dan. Da, nekako je, daš, prava je ženska pesma. Jest. I svaka žena je bar jednom u životu rekla, kute sreto, klela sam sebe. A, šta kažeš? Šta kažeš, sestra slatka? Šta kažete vas dve? Pa evo kaže sestra slatka, mislim, šta da kažem. Vuki opevala njenu varijantu. Spomenuli smo malo pre koronu i hoću to da vas pitam. Kada se dogodila korona, prvih mjesec dana je bilo... dobro je da malo odmorimo, željni smo kuće. I onda kako je vreme odmicalo, već ste svi poludeli samo da se vratimo na posao. Ne samo zbog novca koji je zaista neophodan, jer je vašu profesiju, našu profesiju korona ozbiljno pogodila, nego i zbog samog rada i posla. Međutim, već nakon nekoliko meseci se dogodilo, joj, kad će pauza, jel to je slučaj kod vas? Boga mi, kod mene, ja sam, kad je počela korona, prvih mjesec dana stvarno odmarala. Svi smo, da. Ali već posle trećeg mjeseca me uhvatila anksioznost. I dobila sam bukvalno ozbiljne napade. Stvarno? Da sam morala, da. Uplašila sam se šta će biti, kako će biti. Da sam u jednom momentu mamu pitala stvarno, mama, je li moguće da se desi da stvarno stane svet? Mislim, da ne radimo toliko do... Ali muzika nikad ne može da stane i ubrzo se vrati. Jesi uplašila prosto za opstanak svoje porodice i sebe u tom trenutku? Da, jesam. Jesi te pogađali tada ti komentari kada ljudi kažu pa šta vi imate novca, vi ste pevači, vi ste uštedeli, a prosto ne shvataju da je to osnovni izvor prihoda, da ukoliko ne radiš ti ne možeš da živiš?
Pa pogađalo me, naravno, zato što mi svakako i zarađujemo dosta, ali dosta i ulažemo. Ulažete, jeste. Tako da... Ja bih volila da jedan... Pa balans je tu, mislim. Tako, ja bih volila da ti što su komentarisali jednom krenu sa vama kada se biraju pesme, rade spotovi, kupuju... Ne, ne, samo jedno 7 dana. Da. 7 dana, znači da prođu nešto vaše. Sputa. Ne sad, da. Samo da malo pojedu soli sa vama jedno 7 dana, da prosto vide kako to izgleda, šta i kako je, pa onda prosto da shvate da ne postoji, da svaki posao ima i lice i naličje. Tako da ne. Ja sam mamu vodila, baš za Božicom radila u Ljubovi sa Srećkom Krečarom i rekao, ajde, ideš sa mnom, malo da izvedem, kaže, Boga mi, dete moje nije ti lako. Pa nije. Eto, mama rođena koja zna sve, je li tako, ali... Kamo li neko ne može to ni da zamisli. Kad pričam s drugaricama, svi misle kao joj, to ona sada, da meni kao bude lakše nešto. Znaš da ja tu njih tešim, a stvarno. Ja se zato ne kažem. Jednu anegdotu da ispričam kratko isto. Jedan naš, zna i Bursi, Franci, naš drugar iz Zagreba, on stalno voli da dolazi za Beograd, mnogo voli da izlazi i da se provodi sve. I jednom je došao i ja kažem, ajde da ideš sa mnom, pošto već ceo vikend radim. Radio sam od četvrtka do nedelje, znači 4 dana sam imao vezano. Ajde, ideš sa mnom sve. Znači, svaki dan gde sam ja, ideš sa mnom da ispratiš ceo. Kaže on, idemo, brate, može. On je sav u gasu, sav u pun energije. Znači, to, što kaže, ima pundravce. Znači, ne može da sedi 2 minuta mirno. Idemo vaši. I prvo veče, sve je klub, sve super, odradimo sve top. On sutra dan budi se, malo je duže spavao, dobar je. Drugi dan idemo... Da, nema spavanja kako hoćeš, moraš da kreneš, jel kilometri? Drugi dan smo se vozili 3 nešto sata. Da bi stigli do kluba, pa onda tonska, pa večera, pa smo odradili, pa dok smo se spakovali sve i došli nazad. Znači, to noć... Nema spavanja jer mora i sledeća svirka ponovo. Tako je, tu celu noć, došli smo ujutru oko 8, oko pola 8, 8 je bilo, dok smo legli, sve to istušira se, čovjek legne u krevet. On je sutradan, ja sam sutradan srećom, nisam radio odmah od popodne, nego malo kasnije, pa sam mogao opet da spavam duže, isto kao i on. I onda je ustao i kaže... Ali moram ja da idem. Kaže, ne kaže, Isus, oko na oko, Isuse Bože, ali sam strgan. Ja idem za Zagreb, ja ne mogu više, brate, ja idem za Zagreb, ja ne mogu više. Dobro, on je drugi dan, ja kaže, ne možeš, rekao, obično si sva, 4 dana ideš danas sa mnom i sutra kad završimo, odmah idemo na svadbu, imao sam svadbu, ceo dan ideš sa mnom i u ponedljak si slobodan. Ne, brat, Isuse Bože, ja ovo ne mogu da reći. Tako da je 2 dana izdržao, 2 dana izdržao i rekao, ja, kaže, ja ne mogu, kaže, ne mogu. Zapravo, mama nije težak posao, ne pada vam teško posao, nego to putovanje kada ti u 4 ujutru završiš svirku, pa sad, ne znam, ideš iz Beograda za, nekada gde možeš avionom, pa se brže i prevaziš, pa i lakše. Ma nekad ideš iz Beograda za Požarevac je super, ali zamisli kad imaš one urne bez neke relacije. Ali kad ideš iz Zagreba, to je, ostaješ Ja sam išla do Kopra pa iz Kopra za Niš kolima i to odmah. Ruta i radila. I ne samo to, nego što ti spavaš u kolima i odmah moraš da budeš sređen, da se našminkaš i da pevaš. Ne, evo ja kažem samo, koji god posao da radite, ustanite u neko vreme, lupa možete malo duže spavite taj dan i ceo dan budite budni, vozite se, ne znam, par sati malo po gradu. Nemojte da spavate do 7 ujutru, u 7 ujutru lezite u krevet i onda sutra opet ustanite i probajte se ponovno. Da, da, je. Ako 2 dana vam bude bilo okej, evo ja super, odmah predajem štafetu, radite umjesto mene. Što je, muškarcima imaju prednost. Oni nemaju šminku. Da, žene treba, da. A mi i šminka, frizura, znači plus 2 sata. U suštini je teža. A o štiklama da ne pričam. To je znači ono... Bez želje sada da mi glorifikujemo njihov posao, a da neći umanjimo. Samo smo želili da kažemo kako posao koji naši mladi gosti rade nije ni malo lak, fizički je težak. Ljudi zapravo vide samo ovo što je najlepše kad se vi našminkate, sredite, izađete da pevate. A na putu i do puta i sa ljudima svakakvim mnogo problema. I pritom na svakom tom nastupu mi moramo da budemo raspoloženi, nasmejani, orni, da prenosimo energiju. U trenutku, recimo, se možda tebi dešavaju neki životni lomovi ili možda se dešava nešto predivno, možda je tvoj kum dobio dete i svi tamo slave, a ti moraš da radiš. Ja sam, nažalost, prošle godine i pretprošle, znači neke godine nešto danas smo, sad je baš ružno što pričam, ali smo 4 ili 5 bliskih ljudi naših sahranili. Ja sam morao svaki vikend da radim bez obzira što je... Da, to je posebna priča. To je posebna priča. Te nedelje, meni, na primjer, moj deka, na primjer,
po kom sam ja dobio ime. Za koga si bio jako vezan, jesu. Za koju ja i dan danas kad nešto čujem pesmu našu, ja plačem, mislim, to je... Jednostavno ne mogu da se suzdržim, ja to čoveka mnogo volim. Ali niko ne shvata da je naš posao, da je to kao ona službenica koja radi u banci, direktorka banke, da je to naš posao scena. I da to da li smo mi... I da li smo mi nekog našeg bliskog izgubili u jako kratkom periodu i da moramo da budemo ovde i to sve, to prosto ne treba ni da... Tako je, dešavalo se da mi sa nečijih bliskih sahrana dođemo, uđemo u studio i krenemo da vodimo emisiju, što je jako teško, ali nećemo o tome, idemo na pevanje. A sada je red na tvoju pesmu. Može. Šta slušamo? Slušamo Para imamo. Para imamo i to je pesma koja nas polako uvodi u nešto što će biti novo od tebe kada? Pa ja sad imam toliko nekih pesama na kojima radim trenutno. Ja ne znam šta ćemo prvo završiti. Imam jednu, mislim da će možda biti balada u stvari prva. Balada se zove Semafor tuge. I isto kao što je Dolazi naše vreme, radio je Milan Miletić, koji ja strašno volim i sad ga pozdravim i ljubimo ga puno. I strašno emotivna pesma i jedva čekam da je završim. Baš sad smo u tom procesu... U tom gasu, što bi se rekao. Da. Ništa, ajmo da slušamo onda Para imamo i Ljuba Peručica. Jer para imamo. Drugovi me zovu da mi nađu neku novu svoju bivšu da zaboravim. A ja bi još da gazim po toj utabanoj stazini, da krenem i da ostavim. A čemu sve to? Čemu sve to? Kada bez ljubavi sve mi novo povno. Para imamo da se tešimo. Ljubavnici imamo da se nima grešimo. No mislim samo gde je ona, ja bih tamo ako neko zna nek dojavi. Nema mora ni planine, nema leta, nema zime, dok se ona tu ne pojavi. A čemu sve to? Čemu sve to? Kada bez ljubavi sve mi novo polovno. Para imamo da se tešimo. Tebe ja. Da se nima grešimo, svega je mnogo
kao tebe ja. Bravo, Ljubo, ovo je pesma namenjena, ja bih rekla, ovim mladim ljudima koji mnogo greše, a nema se vremena da se para, skupih se pareja, ali kad ćemo boleti? Pa, to je priča današnjeg vremena. Jeste, apsolutno. I ali glavno pitanje i ono najbitnije. Kad ćemo boleti? Kad ćemo boleti? Ako je ljubav, da, je najbitnija. Tako je. Malo po malo dođu smo i do tvoje drugarice, sapatnice, emotivne, samostalne Gerbe Cjelene. Jeste. Jeco, šta ćemo od tebe čuti kada je reč o tvoje pesmi i kada ćeš ti da snimiš novu pesmu? Pa ja sam snimila novu pesmu. Bila sam kod Raleta u studiju pre Boga mi mjesec dana. Konačno sam ga dozvala i završili smo to. Međutim, zapravo treba onda dovrši još taj finalni miks. A do tada slušamo Buktinju, staru pjesmu. Buktinju, da. A je li ta nova pesma liči na neku tvoju ili liči na nešto? Ovo ne liči ni na što. Ne liči ni na što sam do sad radila. Pesmu je radio Laza Magistrala, ne znam da ste čuli za njega. On je radio muziku i tekst Josip, sad nek mi oprosti, ne mogu da se setim. Josip Matić, verovatno. Može biti. I eto, Rale je radio aranžman. Najviše mi je onako zazvučalo na njega da bi on to odradio, onako baš ludački da spakuje. I eto, čekam da se smiksa, pa... Nego nešto se baš ne da oteglo se, to treba već godinu dana, ako ne i više. Onda razmišljam da li ja to uopšte da snijem, da izbacim, da tražim nešto drugo. Jesi slala pesmu Ljubi i Bursać? Da, da kažem, mislim da čula sam, da, top. Ti sviđa ti se? Da. Jer nikom se ne sviđa, samo se meni sviđa. Dobro, Jelena. Pa tebi je kao, a dobro kad si ti otpevala, ajde, okej, možda će biti. Njoj je leglo i totalno narodnjak, bre. Narodnjak, ali znaš šta, sad malo i nedostaje narodnjak. Ali meni je Jelena Gerbec, ja bih samo pevala pesme, ona je nova Dragana Mirković. Ja ne znam zašto ne peva takve pesme, jer bi ona bila... Pa ovo je kao Južni vetar. Zvezdetina kad bi pevala pesme Dragane Mirković. Pomešala si, ali nema veze. Da, okej. Ko zna na šta ti misliš? Jelena, Buktinju, to ćemo posle pričati. Jelena Gerbec za vas. Sve se menja, sve iz korena. Adrenalin ne da mira kad me pogledaš. Telo kao buktinja, dok me maziš očima. U glavi samo promaja, sluđena do očaja. Nasvajana danima, sad i tak je kardija. Amor više ne pira, gde mi strele zabija. Tražila sam kako nisam nekog kao ti, maštu da mi zagolica i raspameti. I odjednom sve se menja, sve iz korena, adrenalin ne da mira kad me pogledaš. Telo kao buktinja, dok me maziš očima, u glavi samo promaja. Kad
što želim da Amor više ne bira gde ti strele zabija. Znate šta? Hvala. Baš tako. E, došli smo vreme. Da, za reklame. Idemo. Za reklame, da. Momcima kada šetam, svijam šalu za dometam, al to njima nije pravo, pa mi kažu da sam ćavo. Momcima kada šetam, svijam šalu za dometam, al to njima nije pravo, pa mi kažu da sam ćavo. Se trude onaj ko me begeniše, neka česne i ustiše. Znam da mnogi za mnom žude, neka, neka, nek se trude onaj ko me begeniše, neka česne i ustiše. Ja sam cvjetak, čudan cvjetak, ja sam cvjetak za nove. Žena bila kao što je suncu sjaj, na početku mila, a na kraju uzdisaj. Na početku mila, a na kraju uzdisaj. Ne vjerujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne vjerujem lepim ženama, a jedna je život moj. To je lepo, to je prokleto. Ne vjerujem lepim ženama, a jedna je život moj. Lepota ga obije, uvek ima neko što ga lako dobije. Uvek ima neko što ga lako dobije. Ne verujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Ne verujem lepim ženama, život moj.
Da ste, recimo, vas troje angažovani da zajedno pevate na nekoj, ne znam, na nekoj proslavi. Pa još luđe. Još luđe. Ote se malo kao i kao na televiziji ste, pa se sada. Da. Da ljudi ne misle svašta. Da. Ali još smo luđi. Mnogo. Da, i onda verujem da to atmosfera bude super. Da, bukvalno se svi smejemo, ne možemo ni da pevamo i gosti. Onda se i gosti smeju. Znaš šta, ali to je divno što od trenutka, od kada su nastale Zvezde Granda, pa se osnovao menadžment, pa ste počeli da nastupate, potpisali ugovore, radili i radili, nekako ste postavili standarde na tim slavljima privatnim koji su se godinama pre toga dešavali. Pa sad, jedan se pojavi, recimo, na takmičenju Zvezde Granda pevač, jednom bude na sceni, ispadne, on već ima plakat Zvezda Granda Đorđe Đorđević. Da. Ne, nego, kažem, postavili su prosto standarde na svim tim privatnim veseljima, klubovima i svuda, kako to u stvari treba da izgleda, kako se energija daje, kako se ostavlja srce na terenu. Muzika je najvažnija, smatram, zaista. Da nema veselja bez dobre muzike. Žabati sve i gosti da budu fini, mladenci svi super, ali... Dobro, ali i vi. Kad nema ko da prinosite mnogo. Ne muzika samo kao muzika, nego vi kao osobe, kao ličnosti. Pa to vam mislim, pristup osoba. Pa dobro, ali postoji drugi mnogo pevača koji dođu i... Da. To je ono što smo sad malo pripričali. Nije energija, nije... Pa dobro, da. Prenose energije, upravo je to ključno. Ima pevača koji... Završeno pevaju. Završeno pevaju, ali... Ali led. Nema ono nešto. To nešto ljudi gledaju i kao, super, ali... Ali lad. Ali neki želji njera. Neko kaže, ja pevam brze pesme, kaže, daj nešto brže. Kako brže sve? Da. Da li je do mene, možda sam ja nešto uspavan, kad on osjeća to dovoljno brzo. Tako da, taj prenos energije je najbitniji. Da, mene inače užasno nervira, ja sam slušalac, potpuni laik, ali mene užasno nervira kad ljudi ubrzavaju pesme, muzičari, odnosno pevači, i brzo pevaju, ja ne mogu da uživam u toj pesmi, to je kao da sam krenula na trčanje pa da smršam, a ne da uživam u pesmi. Zato što ljudi traže sada što brže, još brže. Dobro, malo i ponese atmosfera i energija, znaš, nemaš ti sad držiš tempo da... Ali evo, ne verujem lepim ženama, predivna pesma. Možda sam pevao, ne verujem lepim ženama. Ali u suštini jeste tako, nažalost. Možemo da izrecitujemo uvek, ali... Tako je, to je bez veze. Ali ima dosta i pevača kojima to odgovara, ajde ja sad tu da ispevam kraj, daj ti to samo meni. Što su loši pevači, verovatno. Šta očekujemo od vas, to sam ja rekla, nisi ti, u narednom periodu? Ludilo. Ti promovišeš svoju pesmu. Jeste, imam još tri pesme. Svaki mesec. Svaki mesec, da. Pa odlučila sam što bi čekala odlučiti da izbacujem sve pesme, pošto su totalno različite. Narodnjak je sledeći, ono što su navikli ljudi od mene. Pa bit će svačeo, onako. Baš sam birala raznoliko, ali ono što sam ja. Samo ću ti reći da si u ovoj emisiji otpevala Suze brišu sve, ili tako? Pesmu Lepe Brene. I kada nam je Brena bila gost u emisiji Zvezde Granda Specijal koja se emituje na Pinku, milion ljudi je tražilo da posle tog tvog nastupa ovde kod nas, da ona peva tu pesmu i mi smo je svi molili i ona je pevala. I rekli smo je da si pevala pesmu, da se nekako povampirila. Jeste, ta pesma se vratila baš, da. Svuda po klubovi i kafanama. Ljubo?
Pa svakako, pored one balade koju sam malo pre spomenuo, Semafor tuge, imam i još jednu lepu baladu, imam i brzu, imam dosta pesama. Znači, u planu je da se izbacuje na što? Da, sad ne mogu baš svaki mesec kao bursi da stignem sve to da spremim, ali u neko dogledno vreme, s obzirom mora da se radi, da moramo da se družimo i po emisijama i sve, kako šta budemo uspeli da završimo od projekata, tako će i pesme izlaziti tim nekim... Tempom, da. Koji si odredio. Random, redom. Random, da. Ali ja mislim da si ti devojka sa najviše nadimaka. Bule, Bursi, Buki, Alex. Svi se zovemo različito. Bruce Lee. Svi je zove različito. Jeco, ti rekla si Rale i ta pesma koja ne liči ni na šta. Koja se samo tebi sviđa i koja ne liči ni na šta. Koliko molim ti nemoj više. Znači, ti si dobila reklamu. Znači, naslove u novinama samo. Pa dobro, znate šta, ja kad budem snimila tu pesmu, mislim kad Rale završi, ja ću doći kod vas da prvo čujemo ovde. Ali da pustiš nas da pričamo o pesmi, nemoj ti. Da, može. Može i Rale da dođe s tobom. Može. Pa da onda pričamo zajedno. Jer ne liči ni na što se samo za meni sviđa. I da se samo meni sviđa i niko ne liši. Ona ne liči ni na što sam do sada radila. Aha, dobro. Dobro, ali izvini, mi to tako pravimo naslove. Pa neka, to je dobro, super. Učestvovaću inače na Saboru narodne muzike ove godine. Treba da mi izađu kaveri koje sam snimala još prošle godine na zimu za Hit Radio, tako da to čekam da se isto izmiksa. Bravo. Ne znam, eto, to je prošle već 5-6 meseci. A kako je pesmica za Sabor? To je neki latino narodnjak, onako je neobična isto, tako da... Verujem da će osvojiti bar drugo mesto. Bravo. Jel hoćete sad vas dve da otpevate nešto specijalno za Ljubu, pošto on je jedini dečak večeras među nama, ne računajući sjajne momke iz orkestra? Hoćete? Hoćemo. Ali pre nego što se vi, samo da mi odradimo mi onaj deo, najlepše vam hvala, najlepše vam hvala što ste nam bili večeras. Kratko mi uvek kada dođete i nekako, sve mi imam utisak da nismo sve rekli, da nije bilo dovoljno, ali dođete nam opet. Možemo i da produžimo, da nije nam dao direktor zeleno svetlo. Šta da vam kažem, volite ih, znamo to sigurno. Noćas 3 sati za ponoć je prva repriza, sutra ujutru u 9 druga. Nakon toga idemo na naš YouTube kanal, a sad malo mi. Slušajte ih pojedinačno, slušajte ih zajedno, volite ih i kao pevače, divni su ljudi, verujte nam na reč i bit će vam mnogo lepo. Tako je. Biće vam i sada lepo kada budete čuli ovaj sjajan duet. Specijalno za Ljubu, uz pratnju orkestra Andrije Kute Jovanovića. Bravo, vidimo se sledećeg utorka. Vidimo se sledećeg utorka, a vi uživajte u ovim sjajnim damama. Izvolite, devojke. Hvala.